Škole su specifične bile za rekonstrukciju, ali smo imali letnje i zimske raspuste. Đaci škole Sveti Save su bili u jednom periodu u drugim školama. Problem sa bolnicom je što je bolnica objekat gde su pacijenti i naravno radnici koji tamo svakodnevno obavljaju svoje obaveze i nije moguća selidba, dakle, bolnice i samim tim je otežana rekonstrukcija bolnice u odnosu na bilo koji objekat, mogu da kažem najzahtevniji, ali ovo je kapitalna investicija koja je jako značajna. Ono što je bilo u prvoj fazi predviđeno je energetska sanacija objekta, dakle, trudili smo se da što manje ometamo rad same bolnice i da u prvoj fazi koncipiramo tako radove da ne smetaju, dakle, pacijentima i radnicima, koliko je to moguće, naravno, i kada se radi sanacija krova, zamena spolješne stolare, tačnije prozora, parking, izmeštanje solarnih panela, i to je donekle otežavajuća okolnost, ali minimalno koliko nas čeka u drugoj fazi. Dakle, ja sam generalno zadovoljna radovima, naravno, uvek može bolje. Oni su trebali da se završe pre izvesnog vremena. Mi smo odobrili produžetak roka do kraja građevinske sezone u ovoj, dakle, godini, imajući u vidu i napominjajući da nikako ne smiju ugroziti sam rad bolnice i položaj pacijenata, dakle, u najmanjoj mogućoj meri smetati uopšte boravku pacijenata i radu zaposlenih u bolnici. Ja bih se i zahvalila rukovodstvu bolnice na saradnji sve vreme u toku projekta, ali i svim zaposlenima koji su imali razumevanje za to. Kolika je vrednost prve faze radova na bolnici? Prva faza radova, dakle, koja je oko 3 miliona evra. Kada će biti te druge faze i koliko su tu namenjena sredstva? Druga faza, dakle, mi smo počeli u veliko projektovanje druge faze, koje je jako zahtevno, i ono što smo naučili iz prve faze da je zaista bolnica objekat koji je jako zahtevan i sama koncepcija projektovanja druge faze će nam omogućiti da tokom realizacije i rekonstrukcije bolnice možemo što manje ometati rad bolnice. Zbog toga smo već u projektnom zadatku namenili, dakle, izgradnju jednog novog objekta u okviru dvorišta, ako mogu tako reći, partnernog uređenja bolnice, a pored tog novog objekta gde će biti smešteno nakon toga jedno odeljenje, bit će i novi objekat kotlarnice i novi objekat dijagnostičkog centra. Dakle, već smo dali lokacijske uslove, bili su projektanti nedelju dana ovde, su snimali postojeće stanje bolnice. U planu je da prezentuju idejno rešenje, dakle, kako će izgledati bolnica, i nakon toga imaju rok za završetak projektovanja. Sve vreme smo u kontaktu sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, jer se projektna dokumentacija radi po njihovim smernicama. Ono što je bolje, dakle, mi ćemo staviti u rad i peti sprat opšte bolnice, koji do sada nije korišćen. Već u ovoj fazi smo započeli određenu vrstu radova na petom spratu, ali ćemo nastaviti i tamo radove, tačnije lift tamo ne postoji, pa ćemo još neke radove prilagoditi. I ono što je bitno u drugoj fazi je kompletna rekonstrukcija unutrašnjosti, što će zahtevati izmeštanje odeljenja. I neka ideja nam je da izmeštanje tih odeljenja bude u tom novom objektu van bolnice, koji će biti povezan toplom vezom i na petom spratu.